Oni su trebali da budu razdvojeni u jutarnjem programu, međutim sudbina ih je spojila. I ovog momenta sa mnom u studiju Srna Lango, glumica. Dobro jutro, dobar dan, dobrodošla. Dobro jutro, bolje našla celu ekipu i poštovani gledalcima, naravno. Apsolutno, volim kada dođeš i isto volim kada dođe Đorđe Kurtina, maneken i voditelj, da se ne kažem ugostitelj, ali nisi više ugostitelj, sad se baviš nekretninama umeđu vremena. Da, bavim se i nekretninama, ali lakše da kažeš Đorđe Kurtina, legenda urbana grada Beograda. Da, jedini. Da, pozdrav tebi, pozdrav gledalcima, uvek volim da dođem kod tebe. Hvala, ja volim kad vas vidim ovde kod nas u studiju, televiziji Studio B. E sad, ono od čega ćemo krenuti i ono što je u ovom momentu vrlo značajno, to je predstava koja će biti, ja mislim, premijerno izvedena 2. novembra. Ti će reći gde, o kojoj i kakvoj predstavi se radi, imamo i pokrivanje. Dakle, šta je ono što očekuje publiku kada govorimo o novim predstavama u Beogradu? Evo, sa zadovoljstvom. Dakle, 2. subota, podne. To je vrlo bitno jer je dečija predstava u pitanju. Dečiji kulturni centar Beograd, jako sam ponosna na to što smo ušli na, se kaže, ali bolje zvuči možda u repertoar Beogradskog kulturnog centra dečijeg. Katarina Aleksić-Simović i ja smo napisale tekst koji se zove Zna mesec šta je ljubav. Ja ću te zamoliti, naravno, dobro do duše, pretpostavljam da ljudi vide na ekranu i ko igra i sve, da, ali uvek imam neki strah da ću propustiti nekog od nas matoraca. Ivan Zarić još igra, moj ljubljeni drugi Klasić, divni kolega, a mladi ljudi su Nikola, Teodora i Jovan, ne zna se ko... ko zanimljiviji na sceni, ko privatno više za poštovanje u svojoj mladosti. Lazar Dubovac je režija. Ivana nam je iz pozorišta na Terazijama juče bila da nam prekontroliše pokret. Je li dobar pokret? Dobar je pokret, a ja inače nekako držim do pokreta jako. Mislim da ako pokret ne prati emociju, prosto... Onda smo u problemu. E, u velikom smo problemu. Dakle, predstava nosi naziv Zna mesec šta je ljubav. Koliko danas mladi ljudi, pošto su relativno mladi ljudi u ovoj predstavi, tako si ti bar rekla, a ti i Đorđe su nekim... Ja bih da pitan Srnu samo, imam li ja prava kao večiti dečak da dođem na tu predstavu? Pa naravno. Apsolutno da. Jedan od komentara, ali stvarno, jedan od komentara na što sam ja baš ponosna i inače mislim dobro o takvim predstavama, pa mi je poseban kompliment. Jedan od komentara naših kolega koji su dolazili na kontrolu je bio: jao, što sam se nasmeo, što sam se zabavio. Dakle, i za roditelje svih generacija i za decu. Formalno je od 6. do 12. čini mi se, prosto valjda u današnje vreme treba biti oprezan u slanju pokušaja da se razumemo. Međutim, da, ja bih sa svojim detetom, zamišljam, se vrlo zabavila da dođem, na primjer. Apsolutno. Đole, dakle, predstava nosi naslov, odnosno naziv Zna mesec šta je ljubav. Jel znaju danas mladi ljudi šta je ljubav? Pošto sam s tobom teo da radim temu Zlatno doba manekenstva i to ćemo malo provući, kao i vešku inteligenciju u srpskoj... Ljubav i moda. Apsolutno. Jel znaju mladi ljudi po tebi danas šta je ljubav? Mislim, da li razumeju šta je ljubav? Ja bih rekao da znaju. Ljubav je večita, ljubav je konstanta, ljubav je apsolutno deo života ljudskog bića. Dobro. I naravno, već to je mnogo puta rečeno, najlepše ljudsko osjećanje. I čak i oni koji se trude da ne budu za Boga slabi pa da se zaljube, kad ih udari emocija, poginu i kraj shvate da su grešili toliko, ali hoćemo li se zaljubiti ili ne, ne zavisi od naše volje, nego od druge strane, odnosno od naše podsvesti, da emocije su van naše kontrole, bar od kosmosa. Od kosmosa. Ja igram gospođu ljubav, zamalo rekao. Pa dobro, ljubav, to je to. Ti si večita ljubav. E, hvala. Što bi rekao, hvala ti baš, što bi rekao tekst, ljubav ima više oblika, više pojava i tako dalje. Igram gospođu mesec, a zapravo da, mesec i gospodin Kiša kojeg igra Zare, su ljudi, odnosno pojave kosmičke, jeli, koje dolaze u te kao dečije živote da razreše sve te muke, sva ta poginuća, sve to hoću i neću.
Pa malo i ove svadljivije, kao time se bavimo činjenicom da je lakše biti netrpeljiv, ljuti, svadljiv i lažljiv. Nego emotivan. Nego emotivan, slab i nežan i u tom smislu pokušavamo, nadam se i uspevamo, da pošaljemo poruku da kako god to nije lako, pokazati se ranjiv vredi. I sigurni smo da ima za koga. Apropo, mislim i ja da ima ljubavi uvek oko sveta. Lana, sve si mene opisala. Srna. Pažljiv, emotivan. Da, to su tvoji epiteti. To su tvoji apsolutno kvaliteti i tvoji epiteti. Delovi moje ličnosti. E sad, krenut ćemo od ovog pitanja koje važi za oboje, ali ću malo da preusmerim pitanje, drugačije ću tebi da postavim. Dakle, prvi kratki film koji je generisala veška inteligencija se zove Airhead. I tu se postavlja pitanje šta to znači za ljudsku kreativnost i budućnost filma. I u modi manekenstvu imamo te neke alternative da na sceni se pojavljuju neki hologrami, da postoje neki zahtevi koji moraju da budu ispunjeni kada je u pitanju svetska modna scena. Dakle, ajmo veška inteligencija u modi, modelingu i veška inteligencija na filmu. Negde je bila informacija da će, odnosno da su članovi veške inteligencije pokušali da zamene i radijske voditelje. Postoje varijante da umjesto voditelja u studiju bude veška inteligencija, odnosno već ti roboti koji su dizajnirani tako kako jesu. Šta kažete vi apropo ove priče? Je li vama to previše za vaš mozak ili mislite da to može lepo da funkcioniš? Lepo smo malo pre rekli. Nežan, pažljiv, emotivan, strastan. To ne može da bude veštačka inteligencija. To može da bude čovek. Dobro. I ja mislim da će teško nekog čoveka da zameni nekog ko emocije nema. On će biti hladan, miran, izdržat će razne provokacije što ja nekad ne mogu da izdržim, ali mislim da ljudi ipak više vole da vide i dožive strast nego ravnicu bez kraja. Da. Ravnicu bez kraja. Da, Srna. Neki komentar za vešku inteligenciju u filmu. Da, prvo sam se divila svemu na tu temu, pa me je malo osupnulo, što bi rekli, sve to učinilo mi se. Setila sam se da na sve teme postoji zloupotreba, pa tako će je biti, pretpostavljam, tek i na te teme. Međutim, da. Moj zaključak je zapravo sada uz apsolutni mir da provereno ne postoji čak ni najbolja imitacija energije koja se dešava u čoveku. Moguće je da veštačka inteligencija izgovori pravu stvar, možda čak i u pravo vreme, ali ono što se dešava između bića realnih krvi i mesa, da ne kažem kako god zvučalo, sada čini mi se, Smiro, mogu da kažem da je nenadoknadivo i nerešivo veštačkom inteligencijom. I mene to veseli, zato što nekako ja i dalje uporno mislim da mi imamo svi svoje funkcije s razlogom. Apsolutno. E sad, samo jedno pitanje. Dakle, kako vam deluje, Ilda Šaulić je nedavno imala koncert u Sava centru ili MTS dvorani, nije bitno. I u jednom momentu se na sceni sa njom pojavio hologram pokojnog Šabana Šaulića koji je pevao duetsku pesmu sa njom. Eto, to je, dakle, jedan od vidova veške inteligencije, odnosno tih hologrami koji se pojavljaju. Kako vama to deluje? Jedni su rekli, wow, super, drugi su rekli, jo Bože, koliko je to morbidno, mislim, kroz hologram da se pojavljuje osoba koja, nažalost, nije među nama. Je li imate vi neki stav po tom pitanju? Meni je to super, a to su neke tehničke novine koje su uvek interesantne publici. Ja kad sam počeo da idem na koncerte, bile su svetla, mikrofoni, gitare koje su bile povezane kablovima i tako. I mikrofoni kablovima. Naravno i sve. Međutim, danas kad odete na koncert, to su svetlosni efekti, to su laseri, to su ozvučenja najstrašnija, to je divno, to je, ti si, da kažem, u centru svega toga. Nisi pasivan, posmatraš, nego nekako učestvoš u tome. I to je po meni sa tim hologramima
dobar štos u kom će se to pravcu dalje razvijeti, vidjet ćemo. Ali ljudi vole novine, tako da... Da, vraćamo se na to da postoje upotreba i zloupotreba. Ovo kod Ilde mislim da nije bila zloupotreba, nego apsolutno pravo. Meni je to jako dirljivo, mislim da je na pravi način upravo iskorišteno tu. Bilo je potpuno jasno prema kontekstu koji je uvek važan. Dakle, kontekst je dosta ključna stvar u svim temama našeg života. Na Ildinom koncertu je sve bilo potpuno čisto u nameri i čisto u informaciji. Dakle, nismo se pravili da je tu čovek koji, nažalost, više nije među nama, nego prosto je poslužilo za jedno dirljivo sećanje na koje, ako iko ima pravo, onda je to Ilda. I u tom smislu to ja tumačim kao vrlo dirljivu, inteligentnu i lepu upotrebu upravo vrhunske tehnologije. Naravno, dakle, postoji i ono nešto suprotno, ali mi u tome nećemo učestvovati. Apsolutno. Tako da šta nas briga? Apsolutno. E sad, neminovno je, dakle, ti si bio jedan od najlepših ljudi tadašnje Jugoslavije i dan danas se prelepo držiš, ali kažem, jedan od najlepših ti je Neven Bošković. Srna Lango je... Ne, za Nevena Bošković je to tačno. A dobro, za tebe. Ja nisam bio lep, ja sam uvijek bio neobičan. Dobro, nije to. Apsolutno, ljudi znaju da jesi bio lep. I dalje si lep, Srna je neminovno lepa glumica. E sad mene zanima, baviš se glumom, baviš se manekenstvom, baviš se danas voditeljstvom. Da li je lepota pasoš koji otvara sva vrata u 21. veku? Koliko je neophodno da jedna glumica bude prelepa i da je potpuno nebitno kakav talent ima, bitno je samo da je lepa i može da dobije dobre uloge na seriji ili filmu? I koliko je bitno da jedna voditeljka ili manekenka budu lepe i da dobiju glavnu reviju ili da dobiju jednu televizijsku emisiju? Ne znam, naravno da se ne mešam u prostor koji zna čovek bolje, dragi i poštovani. Ali da, zgodno je, naravno, lepota je divna, lepota je lepa stvar, jel da? Lepota je lepa. Da se poigramo, da, pleonazmičnim kontekstom, apropo. Ali ne, naravno da nije, prvo nije dovoljno. Dovoljno je za pojavljivanje i mnogo manje od lepota je dovoljno za pojavljivanje, za jedan bljesak, za tri bljeska. Ali trajanje je nešto drugo i tiče se sadržaja uvek i na sve teme, privatno i profesionalno, apsolutno za opstajanje u poslu, ni na koji način nije potrebno, ne znam ni šta je motiv, ne mogu da se u to uživim nekoga ko samo se lepotom računa. Znam pouzdano da mnogim lepim ženama, da ih jako žulja, što ljudi često nemaju potrebu da preko njihove lepote nešto i čuju i sačekaju, a imaju šta da ponude. Žele samo da gledaju i da vide. Da, to je sad pitanje i onoga koje je nasuprot tebi, jer ja znam puno lepih žena koje nisu svesne do kraja svoje lepote od potrebe da se bave nekim stvarima, nekim sadržajima. S druge strane, važno je jako reći da postoji mnogo ljudi, evo iz mog iskustva, privatnog, profesionalnog, životnog, za koje mi neko kaže, joj, kako je ružan, verovali ili ne, ima i takvih komentara, iako ih nikad nisam tražila za nekoga, a ja ne vidim to od talenta, od harizme, od pameti. Toliko ljudi koji nemaju te neke crte koje se pretpostavljaju da bi se zvale lepotom, toliko ljudi počnemo da tumačimo posle bavljenja njima i njihovim talentima kao najlepše upravo zato što imaju nešto mnogo jače od te jedne dimenzije lepote. Zapravo, lepota je mnogo širi pojam i dublji i zahteva branjenje. Ta forma zahteva odbranu sadržajem. Inače, nestaje dosta bedno. Sadržaj uvek mora da se odbrani. Đole, dakle, neki tvoj komentar na ovu priču, ukoliko si dovoljno lep, dovoljno lepa, možeš bolje da dobiješ... Ispričat ću jednu metaforiju. Pomenuli smo Nevena Boškovića, za koga ja smatram da je to najlepši Srbin koga ikad poznajem. On je nekom trenutku bio u Americi, živeo, radio. Ja sam ga pitao što, kad si već bio u Hollywoodu, nisi pokušao da budeš glumac. Da. Toliko si lep i tako dalje. A on je meni odgovorio, Đorđe, svakoga dana u Hollywood dolaze kompozicije, vagoni puni najlepših ljudi na svetu, a ne mogu da postanu zvezde. Da. Znači, što kaže Srna, potrebna je... Potreban je talenat, potrebna je ta, posebno za glumce, emocija. Ako glumac nema emociju, džaba mu što ima glumica petice i plavu kosu, mlajkanu i tako dalje, izgleda
kao Pamela Anderson, koju nikad nisam nešto baš padalo u nesvest na nju. Imam 3 minuta da vesti, pa ćemo nastaviti razgovor i posle vesti. Ono što moram da vas pitam, dakle, istraživanja pokazuju da privlačni ljudi više zarađuju i lakše napreduju u karijeri, što nije slučaj kada govorimo o izrazito lepim ženama, i one teže prolaze kroz te neke konkurse ukoliko ju žiriju, dakle, žena koja treba da ih bira. Odnosno da odluči da li su one zaposlili ili nisu. I sad s jedne strane, imamo dakle, taj ženski poriv da budu ravnopravne sa muškarcima, da budu bar-bar, a s druge strane i dan danas... I ravnopravne, žene su ravnopravne. Ali s druge strane je žena ženi vuk. Dakle, žene hoće da budu ravnopravne sa muškarcima. Nije, to je laž. Laže. Ma to je potpuna laž. Kakva žena ženi vuk, ako mi iko u životu pomogao i rešio me na 1001 način, to su bile žene moćne, pametne. Čak i ako ima neko ludilo prvi čas iz predrasuda, posle 2 minuta žena je jako spremna. Ti si jedna od retkih koja to kaže. Ne, ali ovo je istina. Ja se sa ženama... Ovo je istina, samo što je Srna to izgovorila. To je takva podrška koju ja nikad nisam u životu ni od jednog muškarca, da ti kažem, pravo dobila. Ni privatno, ni profesionalno. Jesu hteli muškarci da te zloupotrebe? Ne, mislim... Da, za razliku od žena, da. Za razliku od žena, da. Žene jedva čekaju da skineš predrasudu koju imaju o tebi i onda su takve vučice i takvi pomagači od šaltera do studija, urednikovanja, fotografkinje, ovih, onih. Evo sad se ježim, ako mi veruješ da govorim, apsolutnu podršku, najmoćniju. Ja sam ovde gde sam. Ako sam imala ikakvu pomoć i stigla zahvaljujući njoj isključivo zarad žena. Sve ostalo je statistička greška. Kad govorimo o muškarcima u poslu, ne kažem da su a priori pogrešni, pričamo sa, mislim, pričaš sa ženom, sa muškom decom, dakle, sad zamislim mene koja imam problem s muškim rodom, ali govorimo sad na nivou tih nekih šablona o kojima se najčešće govori, zbog čega ja imam potrebu da kažem da je drugačije. Dakle, ne. Uz sve obožavanje divnih muškaraca sa kojima takođe provodim život, moja snaga su žene, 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 žene. To je lepo čuti. Hvala im na tome. Da čujemo i tebe samo pre vesti. Dakle, jesu li te više u životu saplitali muškarci ili žene? Mislim, po znacima navoda saplitali. Mislim da su me više u životu saplitali muškarci nego žene. Ali inače, ono što Srna je sve rekla, baš kao što bi ja rekao, samo preduhitrila me Srna, mislim, lepe žene možda nekad lakše dobijaju posao, ali to je uvek sumnjiva priča. Lepa žena je jako izložena mobingu. I to se zna, znači to kao što sam lepša, to sam, da kažem, rizičnija. Za široke narodne mase. Ali, mislim, lepa i pametna, ume da se bori s tim. Dobro, ali kažu, muškarci se međusobno podržavaju više nego žene. Ti kažeš da su ti više saplitali muškarci nego žene. Ja mislim da se žene više podržavaju između sebe nego muškarci sa muškarcima. Da. Nastavljamo razgovor odmah posle najvažnijih vesti. Tebi treba da stigne pićenica ovde u studiju, sad ću to da organizujem, da se malo rehabilituješ. Od jurnjave. Da, za Đuleta znam da neće, pitaću te, ali vidjet ćemo sve. I ono što moram sad da vam postavim kao pitanje, dakle, kako industrija lepote ugrožava naše mentalno zdravlje u ovom 21. veku, digitalnom veku? Imam i oko toga ideja, ali se plašim da počnem prva, da ne kažu ljudi... Onda neka bude Đole prvi koji će početi. Dakle, kako ta industrija lepote negde ugrožava naše mentalno zdravlje u ovom digitalnom 21. veku? Koliko su mladi ljudi opterećeni upravo činjenicom i potrebom da moraju da budu najlepši, da budu najzgodniji, da imaju bezbroj lajkova po društvenim mrežama, dakle, da sve bude suficitarno? Ja mislim da su to neki mladi ljudi, da svi mladi ljudi ne razmišljaju na taj način. Imaju nekakve druge vrednosti koje poštuju i koje slede i tako. Taj deo neki, ja bih rekao da ajde, da uzme da je to neka manjina, oni su robovi, robovi lepote, mode, lajkova, neke želje da budu omiljeni i popularni, a mnogi od njih to nekako uspeju da naplate putem nekakvog influenciranja i već ne znam čega, blogova i tako. Pa se onda podvrgavaju razno raznim tretmanima, hvale te tretmane, evo kakav sam bio pre, kakav sam sad i tako. Mislim da je to ipak jedan deo populacije. Jasno. Srna? Nemam nikakvu agresiju ni potrebu da sudim, naprotiv, i sama sam određene vrste konzument svega što se tiče i održavanja spoljašnjeg. Međutim,
Ono protiv čega sam strašno i trudim se privatno jako da govorim mnogo o tome, zato što mislim da je važno i da je moja odgovornost u ovim godinama i s ovom biografijom pred mladim ljudima posebno, ti defetistički svake vrste, pre svega, kako bih rekla, defetističke poruke i naslovi od jednog apsolutnog navodnog mraka koji te čeka ako ne uradiš to i to i ne perspektive, pa nadalje, nisu takođe tačni. I evo i ovu ću priliku iskoristiti da kažem tim nekim mladim ljudima da naravno, da ništa za početak ne mora. Mora se biti, mislim, ni to se ne mora, ali je lepo biti častan, dobar čovek koji pomaže drugom u nevolji, koji voli više druge za razliku od tih naslova koji kažu sada u ovoj epohi voli sebe najviše. Ne pada mi na pamet da volim sebe najviše, oprosti što koristim priliku da proširim priču, ali se vrlo tiče te stvari, jer mislim, iz te nepripremljenosti nekih, kako lepo kaže Kortina, razumeš, prosto nekih ljudi koji ne dobiju sadržaje u kući, sirotini, krivini, dužni, naravno, nema ko da ih ponudi, onda su naravno skloni i svakoj manipulaciji, pa tako i toj. Pa to su ti ljudi koji će, mislim, neki deo će završiti lupam sad u sekti, konu klipu, u sekti, ovam, ono, mislim, kako bih rekla, pogrešno se lepi, mladost jeste ranjiva sama po sebi i onda još ako nemaš bazu unutar kuće, svako može da manipuliše tobom, pa i da ti kaže da ako nemaš oblik nosa taj i taj, ti nećeš uspeti u životu. A zapravo suština je u tome da sve to nije tačno, da nije tačno ni da je samo mrak na kraju tunela, zato što, apropo i ove dečije predstave koju dođu da najavim, ti si svetlo. Da. Ti pokazuješ nešto drugo. Tvoja mera koja se ne slaže sa nekakvom pogrešnom ili samo drugačijom gomilom je tačna mera za tebe. Pronađi je, budi hrabar u tome da ne pristaneš na svašta. Pristaj na prave stvari i da, apsolutno neće biti bitno zaista ni jednom pravom čoveku da li je oblik nosa ovakav ili onakav. Naravno da se sve i to sve zloupotrebljava, ali kako bih rekla, od raznih tih reklama koje u ostalom mora ovako da vrišti, kad je reklama za potrebe i za proizvode, ne znam ste primetili, to je jedna od stvari koja me žulja apropo šire tema, čim je za ženu, onda mora da zvuči kao kreten, ovako iščašeni, jer kao podrazumeva se da ako si žensko, jako tako zvučiš. Da, da. Vratit ću se na svoj alt i podsjetiti tvorce reklama da nas neke, valjda muške žene, to jako odbija. Dakle, tog trenutka mene ne zanima ništa. Kao što me u radnji ima takvih i mladih, zato govorim, jer su važniji ovog trenutka i svakog trenutka. Kad mi kaže, znate, ovo nam najbolje ide, ja sam otišla. Ne zanima me to što najbolje ide, ne zanima me konfekcija, ne zanima me masa. Ali, dakle, da bi imao hrabrost da te ne zanima kako te drugi vide jer te vide pogrešno, moraš imati bazu. E, baza se stiče, naravno, ako imaš sreću da neko ti je baza u kući, ali Boga mi se stiče i ako nemaš prave ljude u kući, znam mnogo ljudi koji su do ozbiljnih karijera i divnih privatnih života stigli i sa zloupotrebom ideja. Jasno. Ništa se ne mora. Ama ništa se ne mora. Samo da budemo zdravi za početak. Pa zgodno bi bilo da budemo zdravi, da potrebujemo dovoljno, da budemo to svetlo nekome, ako ne sebi, za Boga miloga. Nije tačno da si najvažniji na svetu, pa ti učiš ljubav od onog ko te doji. Iz tuđih očiju učiš ljubav, a ne iz pogleda u ogledalo. Tačno. Đole, jedno pitanje za tebe. Ti se dugo godina bavio manekenstvom, bio si gotovo najuspešniji u toj profesiji i evo sad se baviš buditeljstvom. I sad je Dasa i po, ne bih ja samo o prošlosti. Naravno, samo jedno podpitanje. Koliko, dakle, manekenska scena i koliko javna scena u Srbiji trpi prosečnost? Pa ne znam šta da ti kažem. Zavisi, u moje vreme su i muški i ženski manekeni ili modeli trebalo da budu lepi i bili su. Devojke s kojima sam ja radio su bile najlepše devojke Jugoslavije. Među najlepšima u Evropi. E sad, muškarci manje ili više. Tad je i to bilo poželjno
I svi su bili lepi sa mene. Svi ste bili neobičan. Svi su bili lepi sa mene, ja sam jedini bio neobičan. Ma, ha, ha, ha. Međutim... Pa znaš ono, nešto im nisi logičan i jasno čim nisi običan. Ima i ta parola. Vidim da se sve menja. Naravno, sve je podložno promenama. Sada su nekakvi drugi kriterijumi, neki drugi tipovi. Pa sad tu nekad i taj dizajner ili dizajnerka ima neku inspiraciju u nekome ko nije lep, ali ga inspiriše. Tako da imamo mnogo tih primjera gde su muze nekih velikih umetnika nisu bile lepotice, ali su bile muze koje su ovekovečene za vijek i vijekova. Imale su catch. Imale su to nešto. Ali to onda postaje lepo. To onda postaje lepo. I to je veliki, veliki, važan i sasvim u stvari proverili smo više decenije unazad cilj. Ja se sećam generacije tih manekena kad su u piku, mladalačkom, da tako kažem, prosto s obzirom na moju biografiju privatnu, jeli, mesta na kojima sam se nalazila i prosto društva u kojima sam boravila, a malo sam se u roditeljska društva i trpala, za razliku od moje braće, prosto me to zanimalo. I svi su bili jako posebni. I svi su bili drugačiji. I evo sad se sećam i žena, i Ljiljane Perović, i Tice, i tako bilo ih je puno više, Ivanke, nekih prelepotica. Od krvi i mesa. Nijedna nije bila ista. To je ono o čemu smo malo prepričali iz nekih drugih navodno pobuda. Sve se svodi na zapravo tu važnu poruku da je sopstvo, ta tvoja različitost je najviše što imaš. Da. Tada se to izvanično cenilo i u tom smislu prosto su ljudi znali da tumače njihove lepote pojedinačne i zajedničke. A sada kako mislim da živimo na globalu, onaj ko pristane na to neko vreme straha, onda je lakše konfekcijski, odnosno uniformno. I zato često... Lakše prolaze ti koji su uniformisani. Da, ti pričaš... Mislim, pitaš za prosek malo čas. Naravno da prosek sam po sebi isto nije... Mislim, potpuno je legitimno da čovjek želi da je prosek. I to je legitimno. I da ne želi da popravlja taj prosek. Tako je, niti da bude revolucionaran. Ne pitaj kako znam, ume dosta da boli kičma kad si prvi u raznom. Da. Ili kad strčiš, jel? Ja više volim da budem prvi u selu nego prvi u gradu. Pa ja više volim da me ne boli kičma, ali hoću da boli. Ni od čega. Hoću da boli. Slušajte, ljudi, samo jedno potpitanje. Glumila si u mnogim serijama, mnogim filmovima, mnogim predstavama. Ti si negde od skora počeo da se baviš voditeljstvom. Nepunih godinu dana. Dobro, da. Stičem utisak, dakle, pošto moram da privodim kraju ovaj segment jutarnjeg programa, stičem utisak da je u nekim ranijim filmovima i serijama bilo mnogo više optimizma. Evo, ja se dotaknem serije Srećni ljudi. Koliko god da je tu bilo problematike u Srećnim ljudima, opet su bili neki kečevi koji su ljudima bili interesantni i ljudi su volili da gledaju, jer je ipak i pored, dakle, to je vreme bombardovanja kada se emitovala ili snimala serija. To je vreme rata onog jednog od, da, ja inače sam, da, hoću da ti kažem jednu važnu poruku. To je za tebe pitanje je za tebe, dakle, evo, mi se bavimo nekim čudnim tematikama na televiziji. Malo, evo, juče šaltam kanala i vidim da uglavnom se u tim popodnevnim programima bave ubistvima, nesilovanjima, tinejdžerskim nasiljem. Dakle, da li nam fali optimizam u serijama i filmovima i na televiziji? Fali nam optimizam, dozvolili smo da defetizam zavlada, nije tačan, kažem, nije tačan, ne, nije mrak, ako ne pristajemo na mrak, a imam samo da kažem za kraj, da se ugasim sa radošću. Nemoj da se gasiš nikada morate. Ne, za ovu priliku idem dalje, imam gomilu posla danas. Ova prilika je delovala kao neprilika s obzirom na kašenje, ali ispala pravom prilikom. Da, ali sve smo dali od sebe, toliko možemo kao i uvek. Dakle, evo sad izgubih nit, pošto mi se uključio. Mislim da je na mrak važno ne pristati i mislim da ljudi, čak i onu lepotu o kojoj si pričao, lakše praštaju, oni neki maliciozni, od duhovitosti, to sam htjela ti kažem. Lepo rečeno. Mislim da je najopasniji u današnje vreme, kad reče srećni ljudi, kad ovo, kad ono, kad svega što se tiče, ne pitaj me kako znam, što bi rekli. A znaš? Znam, dakle, najopasnije je biti duhovit, sve će ti oprostiti
ovi neki namrgođeni, čak i lepotu, čak i pamet, čak i sadržaj, čak i dobrog frajera, sve će da ti oproste, ali ako si duhovita, duhovit, može da se nadrlja opasno. Apsolutno. Dakle, tvoj stav prema programu koji se emituje na televizijama, po televizijama, da li ti previše deluje mračno ili misliš da treba da uvedemo malo optimizma kada govorimo o emisijama na televizijama? Potpuno se slažem da možda deluje malo mračnije nego što bi trebalo, ali i generalno fali nam malo optimizma. Ne samo nama u Srbiji fali optimizma, celom svetu i što se dešava sve oko nas. Evo sad poplave ovde, hoće li biti rata, neće li biti rata, hoće li nas udariti meteorit ili nas neće, hoće li nas neka nova korona desetkovati ili ne. Naravno, to sve utiče na ljude, makar na posvest, ako ne utiče na svest. Trebalo bi više optimizma, a što se tiče tih nekih programa što rade i tih tema koje rade televizije, pa Uroše... Biraju ono što publika voli. Uroše, ti znaš šta je mera uspeha jedne televizije. Gledanost, share, koliko procenata... A to je opet stvar izbora. Dakle, ajde da budemo pošteni. Dakle, postoji i drugi izbor. Ne pristajem na mrak. Evo, ja imam optimizma za ceo svet. Nek me troše, daću besplatno. Mislim, kao SOS. Tačno. 2. novembra dolazimo još jednom gde? Predstava... Podne, Dečiji kulturni centar, Lazar Dubovac, režija, divni mladi ljudi. To je važno. Postoje divni mladi ljudi. Nas ko šiša. Treba o njima da pričamo, a ne o svojim biografijama. Dođite u Dečiji kulturni centar, radujemo vam se. 2. novembra u 12 časova. I ovako. Još jedno pitanje, gde je to? To je Takovska 8, to je jedna jako važna institucija kojoj je vraćen integritet i jako sam ponosna za to na to što smo deo sadržaja. Da, i važno je 10. Ulaznica. E, da. Na ime i prezime. Nek se jave meni da vas ne maltretiramo. Zbuniće režiju od silnih posla. Kako da se jave? Jer smo delili već poklone, da. Na moj lični Instagram. Dakle, mi delimo ovog momenta 10 karata za predstavu... Zna mesec šta je ljubav. Dakle, predstava je 2. novembra u 12 časova. Mi delimo, da, 10 karata. Dečiji kulturni centar, dečija predstava, malo veselja, nepretenciozno. Je to subota? To je subota, da. To je subota i to je jedna optimistična poruka o kojoj pričaš. A svi oni koji nemaju Instagram nalog, pošto znam otprilike ko gleda jutarnji program Studija B, možete se uključivati putem režije 011-361-2111. Dakle, ja ću do 11 apelovati da podelimo karte, 10 karata, to je 5 puta po 2 karte faktički, da, može i 3 puta po 3, apsolutno. Dakle, zovite, režija je otvorila linije da podelimo ove karte. Đole, pratimo tu posle ručka kada, gde, mislim na Happy televiziji, ali kada? Mi to se prilagođavamo, zavisi koliko ima nas troje četvoro, pa onda kad je ko slobodan, tako mi to radimo. Moj sljedeći radni dan na televiziji Happy je nedelja. Nedelja. I onda ćemo dalje se dogovoriti. Gledamo tu nedelju na Happy televiziji, a Srnu gledamo u subotu 2. novembra u 12 časova u Takovskoj 8. Da. Mnogo hvala, Srna. Srna, Srno. Mnogo hvala, Đorđe, Đole. Vidimo se nekom drugom prilikom i hvala što uvek izdvojite vreme da budete gosti Studija B i da razgovaramo. Hvala tebi na poziv. Uvek. Rado viđeni gosti. Da.